Publiku na letnjoj pozornici večeras u 21 čas očekuje svetska premijera domaćeg ostvarenja Nečista krv, greh predaka. Film rađen po motivima romana Bore Stankovića ekranizovao je reditelj Milutin Petrović. Ja sam veliki filmofil i veliki ljubitelj Voje Nanovića i ja sam iz radoznalosti i filmofilije tražio jedan izgubljeni scenarij Voje Nanovića i onda kada sam ga našao skoro čudom, krenuo sam da ga čitam samo sa idejom da vidim šta je on tu napisao, a onda sam shvatio da je to remek delo i da je to nešto što nikad u životu neću imati takav scenario. Na moju sreću su to mišljenje podelili i producenti i razni drugi saradnici i onda je to na studiju. Radnja filma prati priču o Hadži Trifonu, kojeg tumači Dragan Bjelogrlić, uglednom srpskom trgovcu koji pokušava da očuva mir sa turskim vlastima, ali i održi svoj ugled i uticaj u Vranju. Nečista krv govori o važnom periodu naše istorije koji se duboko utka u kolektivni mentalitet, a Bjelogrlić Hadži Trifon opisuje kao čoveka koji pokušavajući da sredi situaciju istovremeno sve radi pogrešno. Shvatio sam kao i mnogo puta do sad da su svi naši pisci ispričali priče o nama još mnogo davno, da mi živimo neke živote koji su živjeli ljudi pre nas, da se ovde, da ovde prosto je mentalitet i te neki usud koji nosimo je toliko jak i toliko nas prati, toliko je ukorenjen u nama, da sam ja razne Hadži Trifunove imao prilike da upoznam i lično, a nažalost pamtimo ih iz naše dalje i bliže istorije. Priča o Vranju sa kraja 19. veka donosi jake ženske likove ispred svog vremena, likove od krvi i mesa. Hadži Trifunovu sestru Conu odigrala je Katarina Radivojević, koja za Conu kaže da je preteča moderne žene koja živi slobodno, donosi vlastite izbore, što je za tu epohu bilo gotovo nemoguće. To je bio moj neki omiljeni pisac u nekoj osnovnoj školi. Kada sam prvi put se susrela sa njime i ostao mi je zato što piše o strasti, o slobodi, o slobodoumnosti, a to je nekako, tu sam se na neki način možda i formirala ja kao ličnost u zboru. I ono što smo ispomenuli na konferenciji, on je možda jedan od prvih pisaca koji je zapravo govorio o rodnoj ravnopravnosti i koliko su žene napaćene i koliko nemaju nikakva prava odlučivanja o tome. Još jedan neobuzdan i nepokoren ženski lik, ali okovan društvenim normama, Tašanu donosi Anđela Jovanović. Tašana je žena koja se bori za sopstvenu egzistenciju u patrijarhalnom sistemu gde se od žene očekuje jedino da se rodi, da rodi i da umre. Svaka žena koja bude pogledala ovaj film će vrlo dobro razumeti koliko je potrebno da se boriš kao žena za neke stvari, ipak mnogo više nego muškarac, pogotovo u tom patrijarhalnom društvu koje je izuzetno strogo i da je društvena norma zakon. Znači, porodične obaveze i moral kakav bi trebao da bude je zakon. Znači, nije po sopstvenom nahođenju. Tako da od svega, od svakog tvog postupka zavisi i tvoj život i nastavak istog. Nakon paličke premijere Nečista krv, greh predaka u bioskope dolazi 26. avgusta, a publika će večeras u terminu od 23 časa gledati još jedan film takmičarske selekcije, Ja nikad ne plačem.